Merali, ti si državni prvak iz fizike. Kako su se odvijale te pripreme i koliko dugo si se pripremala da bi postala državni prvak? Pa svake nedelje sam imala dodatne kod svog nastavnika, također sam se pripremala kod kuće, tako da sam očekivala veliki uspeh. Kako je bilo na takmičenju? Pa na takmičenju je bilo dosta teško, bilo je 200 učenika 6. razreda i osvojila sam maksimalan broj poena. Konkurencija je bila velika, da. Jako, tako da sam prezadovoljna kako sam uradila. Da li si očekivala da će biti baš 100 poena? Pa onako, ne baš, ali kad sam videla rezultate, bila sam jako presrećna i jako sam zadovoljna. Proces priprema praktično počinje sa početkom školske godine. Mi imamo obaveze da držimo dodatnu nastavu. Na toj dodatnoj nastavi javljaju se uglavnom i po najbolji đaci i tu se oni isfiltriraju. Melanija šesti razred prvi put ima fiziku, tako da se mi trudimo, bar ja lično i verujem i svi ostali kolege, pošto fizika spada u teže predmete, tako da im to na startu ne omrzne, nego da im omili da bude to predmet koji je prihvativ i na koji rado idu. Tako da i ove godine sam ja imao na dodatnoj nastavi jednu izuzetnu grupu darovite dece, a proces priprema ide kroz opštinsko takmičenje, pa kroz okružno takmičenje i na kraju kruna svega je republičko takmičenje, odnosno državno prvenstvo. Mi smo na opštinskom takmičenju imali znači, 6. razred i 7. i 8. i imali smo na okružnom takmičenju 8 takmičara ukupno, što je možda i najviše od svih škola na Rasinskom okrugu. 6 učenika 6. razreda i po 1 i 7. i 8. Na okružnom takmičenju koje je bilo u Kruševcu 14. aprila postigli su se zapaženi rezultati. Melanie Viler je osvojila prvu nagradu, a imali smo i 2/3, Draško Moskovljević i Anastasija Milanović, kojima je malo poena falilo da bi oni uskočili u drugu. Fizika je takav posao gde uvek može da se pogreši, zadaci nikad nisu laki, da ima šanse da dete ako na startu ne pogodi pravi pravac odoše poeni, tako. E sad, Melanije, kako koje takmičenje odmicalo, mi smo radili intenzivno tako i na kraju je u tom republičkom prvenstvu, odnosno državnom prvenstvu Republike Srbije, gde je bilo oko 180 učenika 6. razreda, a ukupno skoro 500 učenika 6., 7. i 8. postigla izvanredan rezultat koji će možda retko da se ponovi. Ona je osvojila maksimalnih 100 poena. I stvarno je briljantno radila. Melanie je odličan matematičar, tako da u rešavanju zadataka iz fizike, a odlično razume fizički problem i ume to lepo da postavi, tako da je rezultat tog našeg dugog rada je to ovaj njen plasman. Ovaj uspeh i Melanie i vas kao nastavnika, takođe i same škole kao i grada Kruševca. Pa jeste, škola bi u svakom slučaju morala biti, jeste ogledalo neke sredine, a mislim da škola Jovan Jovanović Zmaj ove godine ima i dosta plasmana na republička i na okružna takmičenja, tako da mislim da su ti rezultati izuzetni, a ovo što je Melanie postigla, to je, ja mislim, kruna svega što smo do sad radili.